Pokušava da saznamo od ljudi zašto ljudi odustaju od ovih demonstracija večeras. Suzavac, bojeva municija, pendreci, sve proti goloruke omladine. Čale, ovo je za tebe koji si umro, a nije bilo respiratora u zvaničnom izmeštaju. Čale, mnogo te volim, Đufo, Ljubišo Đuriću, mnogo te volim. Čale, ovo je za tebe i za mog sina koji se rodio skoro. Od čega je umro vaš otac? Zato što nije bilo respiratora, umro je. I dan danas nisam dobio testove da je umro od korone. Znači, nije bilo respiratora u zemunskoj bolnici. Znači, oficijalan izveštaj, a na sva usta su pričali da mi poklanjamo respiratore. Čale, ovo je za tebe, moj Čale, znam da bi bio ponosan. Hvala vam što ste govorili za N1. Suzavac sad i ovde postaje sve jači. Baš kao skladna formacija trenutno. Umorni su pod šlemovima, sa štitovima. Jure, evo, dolazi im pomoć, dolazi policija sa psima. Molim snimatelja da pokaže. Policija. Jelena, upravo možemo da vidimo policiju upravo koja... Upravo udara policija jednog demonstranta. Jeste, upravo vidimo, jeste, vidimo policiju koja udara jednog demonstranta u Pionirskom parku i vidimo policiju sa psima policijskim koji idu ka Bulevaru Kralja Aleksandra gde je ostala ta grupa demonstranata. Koja...